I kao što sam već i najavila, iz podzemnog odeljenja Gradske biblioteke dolazi nam Jelena Cvetić, koja će nam dati neke podatke o čitanju, to jest o pozemljivanju knjiga iz naše Gradske biblioteke. Dobroveče i dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našla. Evo, na početku smo 2020. godine, pa da li možda imamo ili raspolažete nekim podatkom šta se to čitalo protekle godine najviše, to jest pozemljivalo iz Gradske biblioteke da se čita? Pa generalno svake godine naši čitaoci nekako ne menjaju ukus. Što se tiče žanrova, oni se ponavljaju iz godine u godinu kao najčitaniji. Tu su trileri i krimići i sa druge strane ljubavni romani ili, da kažem tako, te neke laganije životne priče koje imaju srećan završetak na kraju. To je ono što je najaktuelnije svake godine, ali uz to idu i recimo fantastika, da li naučna fantastika ili epska, u poslednje vreme više epska fantastika jer se i dosta serija snimalo na osnovu tih romana. Zatim imamo istorijske romane koje prate recimo da li britansku kraljevsku dinastiju ili recimo Bordžije, to je aktuelno, i biografije i autobiografije. Generalno i naše izdavačke kuće sada dosta izdaju tu vrstu literature, a čitaoci prate izdavačku delatnost i nekako se trude da što pre dođu do najnovije knjige, a opet s druge strane i biblioteka se trudi da nabavi ono što je traženo i što je novo. Kada su u pitanju starosne grupe, dakle čitalaca, da li postoje i po njima omiljene knjige, dakle one koje se najviše traže? Ima recimo, interesantno je prvo za srednjoškolce, pošto radim na odeljenju za odrasle i od tog nekog srednjoškolskog uzrasta čitaoci počinju da dolaze kod nas, oni prvenstveno zbog lektira. I nekako to bude mučno ako nemaju čitalačku naviku iz mlađih dana, iz perioda osnovne škole ili još dok su bili mlađi pa kad su se bavili slikovnicama. Ali oni koji su recimo naučili da čitaju, i da im je knjiga neki vid zabave i razonode, oni uglavnom uzimaju ili te vampirske neke knjige, to im je interesantno, horor priče, ili opet te neke tinejdžerske ljubavne. Znači, to je što se tiče srednjoškolaca. Nekako najviše imamo čitaoce srednjih godina. I sad zavisi da li su muškarci, da li su žene, ali domaći autori, recimo, prolaze kod svih, tipa Vanja Bulić, Vladimir Kecmanović, od ženskih autora Vesna Dedić, Jelena Bačić, Alen Pić, Isidora Bjelica, ali pojavljuju se i novi autori i to mi je rado, vrlo mi je drago da vidim da čitaoci upoznaju neke nove pisce i da se interesuju za njihova dela, jer svakome treba dati neku novu šansu. Opet penzioneri, oni se rado vraćaju starim nekim klasicima, da li ruski, da li francuski pisci ili čak domaćim autorima koje su recimo čitali pre 10, 15, 20 i više godina. Da li možda imamo eto tako neke posebne čitaoce koji traže nešto što ne traže drugi? Nekako imamo godišnje popularno štivo koje se čita. Svojevremeno se sećamo onog famoznog alhemičara koje su svi čitali, da li ga razumeju ili ne, ali zaista nije bilo veze, ali su ga svi čitali i svima je bila nekako i omiljena knjiga. Ali da li postoje sada tako neko godišnje popularno štivo koje svako mora da uzme barem u ruku i eventualno Da, možda pročita, možda i ne pročita? ali baš u pravu ste, svake godine se pojavi ili novi naslov ili novi autor koji bude aktuelan. Nekako, mi smo čak imali liste čekanja za određene naslove pre, pa sad recimo, 7-8 godina kad je Jelena Bačić Alimpić objavila svoj prvi roman Ringišpil. Bilo je recimo da njih 10-15 čeka njene romane i onda smo morali da nabavljamo još primeraka da bi se mogli nekako da dođe do tog naslova. Posle nje 50 nijansi sive, sva tri dela. To je isto bila jako duga lista čekanja i mislim i mi zaposleni međusobno razgovaramo baš o tom fenomenu kako se pojavi neki novi naslov i koliko je u pitanju marketing, koliko je reklama odradila posao i da li je zaista ta knjiga koja je toliko bila tražena i na koju su dugo čekali, bila zaista kvalitetna. Najčešće jeste marketing. Kada je u pitanju 50 nijansi sive, to je dokazano jer više niko nije tražio ništa od te autorke, ali za Jelenu Bačić Alimpić
nastavili su da traže, tako da svi njeni novi romani budu čitani. E sad, naravno, ukusi su različiti. Neko pročita i kaže, ne, ja ne želim više ništa da čitam od tog autora, dok drugima se svidi i traže. Prošle godine Fredrik Bakman bio jako popularan, njegova knjiga Čovek po imenu Uve, pa je izdao Brit Marije bila tu, Moja baka vam se izvinjava. I naravno, čitaoci jesu znatiželjni kad vide da je nešto čitano na svetskom nivou i na nivou cele naše zemlje. Radoznalost je ta koja vuče ka tome da li će ih nešto interesovati. I recimo za tog pisa se pokazalo da jeste dobar i traže i dalje njegove naslove. Evo nešto da spomenemo vezano za, s obzirom da spomenjemo jeli, nekadašnje novinarke, sada pisce, u pitanju su Vesne Dedić i Jelena Bačić-Alimpić, to je Vedrana Rudan koja nekako zaista ima sada i evo svoju autobiografsku knjigu. Kako Subotičani i da li uopšte Subotičani imaju priliku u gradskoj biblioteci da pozajme njenu knjigu? Imaju, naravno da imaju, imamo sve njene naslove, sve što je do sada izdala. I rado je čitaju. I često se dešava da, recimo, vidim neka emisija da se tokom vikenda emituje. Već znam kad se spomene neki pisac, neki naslov, u ponedeljak će me čitaoci pitati baš za tu knjigu ili tu osobu koja je govorila o svojoj knjizi. Što se tiče Vedrane Rudan, ili je vole ili je ne vole. I uglavnom, recimo, starije žene, mislim, uslovno rečeno starije, da kažem, penzionerke, one se nekako tu identifikuju sa njom u smislu da mogu da kažu šta žele, nemaju neki strah i, da kažem, imaju britak jezik. Pa im je zbog toga dobra. Neki se opet zgražavaju zato što Vedrana nekako ne obraća pažnju mnogo na rečnik koji koristi i to je bukvalno kao razgovorni jezik. Znači, kako govori, bukvalno tako piše. Sve misli prenosi na papir. Što se tiče samog pozajmljivanja knjiga sa vašeg odeljenja, koliko u proseku se zadržava jedna knjiga kod čitaoca jednog? Da li možda imate tu neku statistiku ili podatak? Tu statistiku nemam, ali je vrlo interesantno. Znači, svaki čitalac može da uzme najviše tri knjige. Znači, nevezano da li je samo pozajmno odeljenje, može da se iskombinuje dve knjige sa dečijeg odeljenja, jedna sa našeg, ali uglavnom ne može se preći taj broj od tri knjige odjednom da se uzmu, mesec dana je rok za vraćanje. Međutim, svi imaju mogućnost da produže taj rok tako što nas pozovu dan, dva pre isteka roka koji je naznačen na članskoj karti ili dođu lično da produže, sem lektire, lektire je isključivo mesec dana. Imamo čitaoce koji nam nedeljno dođu i dva, tri puta. Brzo čitaju i nekad se čovjek i zapita da li je moguće da to pročitaju, ali kad dobijemo komentar na neku knjigu i kad nam iznesu utisak o knjizi, znači jasno je da su pročitali. Sve zavisi od obaveza koje čitaoci imaju, jer sad kad nisu u školi, kad ne čitaju knjigu kao lektiru, nego im knjiga predstavlja zadovoljstvo, oni na taj način svoje vreme slobodno koriste na način na koji im najviše prija. Znači, sve zavisi od tempa života, obaveza koje imaju, da li imaju posla oko unuka, oko kuvanja, dece, škole, ali recimo prosek neka dve knjige mesečno da svako pročita. Koliko članova sada trenutno ima gradska biblioteka i koji je način eventualno, je li koliko se članstvo obnavlja kada je u pitanju godišnje, je li svi ti članovi koji su već prošle godine bili, koliko je ona obnavljajuća, je li u ovoj godini i koliko novih članova dobijate u toku godine? Nemam tačan podatak, znači tačno u brojku koliko ima članova, ali negde oko 6.000 na nivou cele biblioteke. E sad, znači prilikom učlanjenja u gradsku biblioteku, ta članarina važi za sva naša odeljenja, ali i za ogranke koje imamo, da li na Paliću, Čantavir, Bajmok, Žednik, znači bilo koji od ogranaka, i važi za svakog člana porodice, znači nije bukvalno na ime. Ako se vi učlanite na vaše ime, moći će i bilo ko članova porodice da podiže na tu člansku kartu. Trudimo se da nekako privučemo što veći broj čitalaca. Često pitaju da li se čita, koliko se čita u odnosu na broj građana, koliko imamo, nekako taj broj 6.000 je mali. Ali nekako kada ne može bolje, to je dobro. Jednostavno treba možda
ponuditi kao novi vid razonode ili, već sam rekla, tog nekog utroška slobodnog vremena, ponuditi knjigu, jer nije svaka knjiga dosadna, svako može naći nešto što će mu prijati. Članove, recimo, što se tiče pozivnog odeljenja, mi tokom meseca oktobra, koji je ujedno i mesec knjige, imamo dve akcije. Jedna se odnosi na ceo oktobar i to je za srednjoškolce, kada mogu da se učlane po ceni od 400 dinara, a to je u pola cene, jer puna cena članarine iznosi 800 dinara. A za penzionere imamo popust koji uvek važi, znači samo je potrebno da nam dostave neki dokaz da su u penziji, članarina je 500 dinara. Važi 12 meseci od datuma učlanjenja. I znači od datuma do datuma naredne godine mogu da obnavljaju članarinu. Druga nekako i najveća akcija kada se veliki broj članova učlani, da li starih koji obnove u tom periodu ili novih koji su saznali od prijatelja, poznanika za tu akciju i eto, hoće da se malo druže sa knjigom. U onoj nedelji kada bude 13. oktobar pravimo akciju za sve građane kada se također po ceni od 400 dinara mogu učlaniti. Sa druge strane, dečije odeljenje, oni će uskoro, ali to će već koleginice najaviti, imati kviz, a ujedno i akciju, čitam i skitam kviz, tokom februara i marta i članarina, znači tada je 300 dinara i važi za osnovnu školu, znači za decu osnovnoškolskog uzrasta. Koje je to naslove kada je u pitanju Gradska biblioteka očekujemo i kada se, na primjer, neka knjiga izda, koliko brzo možemo da je očekujemo u našoj Gradskoj biblioteci? Šta je to što nas u narednom periodu može očekivati na policama vaše biblioteke? Mi se zaista trudimo da nabavimo u što kraćem roku neki novi naslov. Pratim želje čitalaca, imam i spisak, recimo kad mi 5-6 čitalaca dođe i traži neku knjigu, onda to sebi pribeležim, pa kad bude prilika da se nabavi, nabavim je. Recimo, novi članovi kad dođu budu većinom pozitivno iznenađeni, jer očekuju nekako da smo siromašniji. I kad vide da imamo police sa novim knjigama, ali zaista novim, koje su izašle recimo prethodne godine, budu zadovoljni, jer nekako prija da u ruke uzmeš neku novu knjigu, da nije stara, da nije ishabana. Htela bih ovom prilikom i da se zahvalim i čitaocima našim, ali i sugrađanima koji nisu naši članovi, ali poklone knjige koje im nisu potrebne ili koje im zauzimaju prostor u kod kuće i vrlo često se dešava da to zaista budu novi naslovi. Jednostavno, neki ljudi su u mogućnosti da kupe nove knjige, pročitaju, da li proslede prijateljima, poznanicima, kad se to u krug izvrti, kad se pročita, donesu nam knjige i budu baš čitane. Što je baš zaista divan gest od naših sugrađana. Također, ono što treba eventualno oni koji to još uvek ne znaju, da znaju kako radi pozivno odeljenje i na koji način se mogu sada ukoliko žele učlaniti u Gradsku biblioteku. Prošle godine imamo izmenjeno radno vreme, jer imamo i radove na izgradnji čitaonice i tako zbog tih nekih tehničkih uslova. Ne radimo ceo dan kao što smo ranije radili, nego ponedeljkom, sredom i petkom. Znači, to važi i za pozivno odeljenje, za dečije odeljenje. Ponedeljak, sreda, petak od 7:30 do 15:00 i utorkom i četvrtkom od 12:00 do uveče 19:30. Znači, svako ko želi da se učlani može da dođe sa ličnom kartom, da ponese novac, znači ili 800 dinara ili 500 dinara ako su penzioneri u pitanju i penzioneri, kažem, još samo neki dokaz da znamo da zaista jesu penzioneri. Dođu, učlane se, slobodno mogu da se, ali znači bez neke obaveze mogu zapravo da dođu kod nas, da razgledaju fond, da vide da li ima nešto što ih interesuje i to je to. Mi smo tu da im pomognemo. Evo za kraj jedna topla preporuka vaša, šta da se pročita? Ja nekako ne volim da po svom ličnom ukusu preporučujem knjige. Imam neke čitaoce sa kojima razmenjujem utiske o određenim knjigama, ali recimo meni se u poslednje vreme najviše svidelo šta sam pročitala, recimo Blago Heri Sakovica. To je istinita jedna priča. Onda imaju Stvari koje nam padaju s neba. Isto onako jedna topla životna priča koja je donekle, mislim, ne donekle, jeste ozbiljna životna priča, ali je onako pitko napisana i koja nas nekako suočava sa stvarima koje nisu tako lepe, ali mogu da se nekako, može nekako da se izađe iz njih i da se na kraju krene nekim putem koji će biti lepši. Eto, prave prilike da posetimo Gradsku biblioteku. Hvala vam puno što ste bili na gostu. Hvala vama.